Dobro jutro, dobro jutro. Ovdje sad imam cicvaru, belo brašno projno, crno, beli luk i dosta, dosta koprive, sveže, ove prolećne. Ovo je sad toplo napravljeno. Dakle, mlada kopriva, puna snage, puna energije koja jača telo. Jača imunitet, čisti krv. Ovo je toplo. Malo je prohlađeno, sipao sam i maslinovo ulje. Neću se mnogo da mešam ovo ulje da ne bi uništio lekovitost, ali ovo je zaista dobro. Rekao bih, to je to, to. Dakle, ova cicvara za doručak, za početak novog dana, za bolji dan. Naravno, dobra limunada, pre ovoga i to bi trebalo da bude to to. Šta da kažem, vidimo se, čujemo se i prijatno, prijatno bilo. Podržite kanal Dejan Čupa Art, zapratite ovo, širite, lajkujte i to je to. Vidimo se, idu novi sadržaji, čujemo i vidimo. Veliki pozdrav, zdravo, zdravo.